Ajde. Imaš 5 minuta da pokupiš stvari i da Plavo izađeš na to. to. Papi, A nemoj. izbačen si na puđe kuću velikog brata. Imaš 20 sekundi da se spakuješ i pozdraviš se u kućanima. Ajde što... Vrata će ti biti otključana, posle samo kurac u boju čak. Dobro, sve se to gara, sve se čaka. U BB-mu makar, pa nije ovo brate megafon. Ma ne, nije. Znate mikrofon. Gdje kuću klikom uzeo? Šta će kažem se? Veliki brat je nešto napravio neki kviz u server. Veliki brat poziva Nemanja Radovanovića u ispovedanicu. Da se javi u ispovedanicu. Radovanoviću, morat ćeš da nam ga oblegaš svima. Kuća časti, tebe večeras, dobrim kobajama. Ja ga skidam da će ga Veliki brat mi poručuje su šiše. Ajde, tišinu. Veliki brat poručuje Aleksandru Đorđeviću da se ošiša, da kupi pola litra mešavine. Šta da kupiš? Snimaš mi škija, a? Borisanjević Stefan da se okupa. Mi se kupao 3 godine. Ima loška kopirina. Da, A pola litra mešavine. za trigger. Kaj za njega nešto? Radi. Sad, ono. Dobro, prekinemo onda.